Put a nickel on the short. That's your nation. Zdravo, Rato. Ćao, Zlatiću. Danas pričamo o Ukrajini, tema od koje ne možemo da pobegnemo. Prethodnu emisiju smo objavili bukvalno na dan kad je rat počeo. I umeđu vremenu je situacija još više eskalirala. Mislim da je važno da što detaljnije govorimo o kontekstu u kome se rat u Ukrajini događa, zato što ovi liberalni ratnohuškački mediji upravo pokušavaju da izbace sav kontekst i da se fokusiraju na nekoliko tačaka i da onda idu okolo da ucenjuju ljude, da moraju da se opredele po tih nekoliko tačaka, ne znam, narušavanje suvereniteta Ukrajine, karakter ruske vlasti i tako dalje, te tačke koje su njima bitne. I onda kad god bi neko progovorio šire o kontekstu i pokušavao da govori o toj situaciji u svojoj njenoj kompleksnosti, jer jeste vrlo kompleksna, odmah smo optuženi da zapravo razblažujemo nešto, da smo putinisti, da smo whataboutisti i ne znam šta. Tako da, ajde, molim te, ako bi krenuo, znači, političko-istorijski uopšte nije situacija onakva kako smo bombardovani sa ratnohuškačkih liberalnih medija, da je zapravo jednostavna i da je pitanje nekog jednostavnog odlučivanja između dobra i zla. Prava strana istorije. Da, prava strana. Ja bih krenuo od toga, dakle, da je ovo svakako jedna užasna katastrofa za radničku krasu Ukrajine, za radničku krasu Rusije. Ogroman broj izbjeglica je već pobegao iz Ukrajine, to su milioni. Sad, da li je verovati Poljacima da je kod njih već prešlo, ne znam, u ovom trenutku 1,2 miliona ljudi i tako dalje, i da je sve zajedno to gotovo 2 miliona, 1,7 miliona ljudi, da ili ne, sve jedno, znači u pitanju su stotine hiljada ljudi koji su razmešteni, veliki broj ljudi koji je svakako i poginuo već u ovim prvim operacijama i tako dalje, ali mislim da je to neka prva stvar koju je jako bitno reći, pogotovo generacijama koje su možda naše ili mlađe od nas. To je jedna stvar, ljudi koji se sećaju Sovjetskog saveza, života u tom periodu, i možda koji se sećaju jedne stvari koje mislim da je baš bitna, jer jako često se povlači ta paralela potpuno površna između raspada Jugoslavije i ovoga što se sada dešava, pogotovo, ne znam, u medijima ovde u okruženju i tako dalje, znači da. Putin je novi Slobodan Milošević, oni se razvajaju i tako dalje. Mislim, naravno da postoje određene sličnosti, ali postoje i određene razlike, i to ja bih možda čak vezao za prirodu jugoslovenskog režima od 48. na ovamo i tako dalje, ali recimo tačka koju bih pomenuo i koju mislim da je bitna u ovom kontekstu. 1991. godine su određeni broj država je proglasio nezavisnost u odnosu na Sovjetski savez, ali sve one ostale države koje nisu proglasile nezavisnost, 1991. godine, recimo u martu, je organizovan referendum sa pitanjem da li mislite da sve države, uključujući Ukrajinu i ostale, da li mislite da treba da opstane Sovjetski savez? 80% ljudi je na nivou čitavog Sovjetskog saveza glasalo za opstanak Sovjetskog saveza. To naravno ništa ne znači, jer znamo da kapitalistima široki javni konsenzus o nečemu ništa ne znači ukoliko su protosti sa njegovim interesima, i te države su se polako jedna od druge oslobađale. Dakle, odnosno, po znacima navoda, oslobađale, odnosno postajale nezavisne, jer je birokratija to u svom interesu sprovodila. Ali većina ljudi je glasalo da ne želi da se raspadne, i konkretno u Ukrajini je 22,1 milion glasao za to da ostanu zajedno sa Rusijom u Sovjetskom savezu, a 8,8 miliona je glasalo za to da postane nezavisna država. E sad, fast forward 30 godina, mi sad imamo jedan rat, ali to nije rat u kome je postojala ono što su, to naravno ni ovde nikada nije postojalo na taj način, zapadni interpretatori su pokušavali da prikažu da je ovde postojao neki vekovna mržnja između Srba, Hrvata i tako dalje, koja je samo se rasplamsala, ali ono što je nesumnjivo postojalo,
od 48. na ovamo posebno, ali pogotovo u posljednjih 10 godina nakon Titove vladavine, tih 10 godina gde je postojalo intenzivno trovanje međusobno ljudi. Nacionalizam je krenuo da se budi mnogo intenzivnije, naravno i ranije, ali pogotovo u tih posljednjih 10 godina je krenulo huškanje ljudi jedni na druge. To ovde nije bio slučaj, ovde imamo obrnutu situaciju. Ovde su ljudi želeli da žive zajedno, a sada se nalaze u ovako jednom potpunom paklu. Tako da... Da, pritom su, samo da, ukrajinska situacija neposredno pre same, znači stanje društva u Ukrajini neposredno pre nego što će početi rat, odnosno ova vojna intervencija Rusije u Ukrajinu, odnosno ta faza rata, tamo rat besni od 2014. godine. Ali neposredno pre, ukrajinsko stanovništvo je većinom i ono sa zapada i ono sa istoka i ono koje govori ukrajinski i ono koje govori ruskim jezikom je većinom glasalo za Zelenskog, za predsjedničkog kandidata koji je Jevrejin, kome je maternji jezik ruski i koji se u predizbornoj kampanji zalagao za mir. To je dosta bitno da razumemo šta je bilo, bukvalno neposredno pre nego što je ovo počelo, šta je bilo stanje, zato što jako puno čini mi se da ima preterivanje i na toj strani koje su zapravo razmere nacističkog uticaja u Ukrajini. Čini mi se da kad pokušava se rasvetli ta strana, čini mi se da ima jako često preterivanja. Naravno da postoje jako ozbiljne desne snage. Naravno da je Ukrajina, znači uopšte ne poričem da je Ukrajina zapravo jedina država danas na planeti koja u sastavu svojih vojnih i policijskih snaga ima nacističke jedinice. Ima Azov bataljon koji je otvoreno neonacistički ili nacistički, kako god, mislim da nije bitno. I da, to je naravno ozbiljan problem, ali da u isto vreme totalni napad na Ukrajinu nije način da se zemlja denacifikuje, odnosno da se obračuna sa tim snagama u društvu. Sami ovi rezultati izbora su svakako govorili dok sama intervencija nije počela, da su postojale unutrašnje snage u ukrajinskom društvu da se na neki drugi način, a ne ruskom invazijom, taj problem reši. I to čisto mislim da moramo da konstatujemo, kažem, zbog tih jako čestih priča kako je o razmerama problema nacizma u ukrajinskom društvu. Ali onda naravno i nakon što konstatujemo to što čini mi se da je činjenica, jer na kraju krajeva samo još podatak koliko zapravo podršku nacisti uživaju u Ukrajini. Ovo, ja ne znam više ni kako se ta organizacija zove, on to političko krilo Azov bataljona. Ima ih različitih, dakle od desnog sektora nadalje, dakle različitih. Jeste. Oni su na poslednjim izborima imali 0,8% podrške birača u Ukrajini. Jedina, ono, najdesnija partija u ukrajinskom parlamentu je ova Sloboda, koja ima jednog poslanika zahvaljujući tome što je bila u koaliciji. Ovo mislim da je sve važno da kažemo kada između ostalog to razmatramo opravdanost ruske vojne intervencije. Ja bih tu prvo stvar možda postavio na drugačiji nivo. Ja ne smatram da je ovo neka ruska vojna intervencija protiv Ukrajine. Ja ne mislim da je Ukrajina bilo kakav nezavisan politički faktor. Dakle, odlično. Mislim da upravo u tom pravcu, molim te nastavi u tom pravcu, nego samo da naglasim da ja sam sada govorio o onome šta je zvanično rusko obrazloženje zbog čega je ušla u Ukrajinu. Samo mislim da to obrazloženje ne stoji u potpunosti. Ali sada idemo na prave razloge. Ali ako si već pokrenuo to temu, možda bi bilo dobro da malo i elaboriramo. Slažem se naravno da je... Ukrajina nije nacistička država, ja ne mislim da je Ukrajina nacistička država, Ukrajina je nacifikovana država. Da. I ja mislim da je to tragedija, potpuna, dakle, ali nije ista stvar kao da je nacistička država, naravno, ušao bih tu malo čisto u neku genezu da bi videli otkud ti nacisti tu. Mm-hmm. Dakle, 2014. kada se desio puč na Majdanu, dakle, tu su glavnu snagu koja je učestvovala na tim demonstracijama i bila noseća energija iza tih protesta su bili nacisti. Dakle, to nije sad neka misterija ili neka teorija zavere ili tako nešto, to su činjenice.
činjenice koje su javni i pred samu ovu, pred sam početak rata u Ukrajini su predstavnici C-14 je nacistička organizacija koja se zove po, gle čuda, američkom sloganu od 14 reči vezanih za TZV opstanak bele rase. Dakle, ta nacistička organizacija koja je takođe veoma jaka, iako uopšte nema politički nivo, nego ima taj, kako bih rekao, ulični nivo, njene vođe su se vrlo detaljno pričali o tom događaju na nekom od skupova u Ukrajini, objašnjavajući svoju snagu. I onda kažu, jeste da neki kažu da je na Majdanu bilo samo 10% nacista, ali da nije bilo tih 10% nacista, ne bi bilo 90% snage tog protesta. Ne bi bilo prevrata. I to je, znači, stvar koja je potpuno, znači, nesumnjiva i tu, dakle, u tom prevratu su nesumnjivo nacisti odigrali vrlo bitnu ulogu. Odnosno, izvinite, samo kako sami nacisti to objašnjavaju na svojim tribinama kada govore potpuno javno o tome, oni kažu da se mi nismo pojavili, to bi se završilo kao gay pride. Jest. To oni to, tako. Na tom isto, baš na tom skupu gde su pričali o tih 10% nacista i 90% snage, tu su govorili o tome da bi to inače bio gay pride, jer to jeste suština režima u Ukrajini, to je hipstersko-nacistički režim. Dakle, to su... To je ono što mi imamo u Ukrajini. Dakle, da se razumemo, nama drugovi iz, recimo, Poljske, u Poljskoj se vrlo slično, znači, imaš sa jedne strane tehnokrate, hipstere, sa druge strane neke kriptofašiste. A onda kad krene rat, onda su to otvoreni fašisti kao što je u Ukrajini. I taj režim je baš to. Zelenski je hipster koji je na vlasti tu, a njegovi batinaši su nacisti. Ali to nije nezavisni faktor, nije Zelenski nezavisni faktor, nije, ali da nastavim dalje oko tog konteksta, slažem se da je sa jedne strane se preuveličava, ali sa druge strane se nalazi ta potpuna relativizacija koja nema nikakvu utemeljenju u realnosti. Ja sam video neke naše ljude koji kažu, pa dobro, zašto se ne bombarduje Rusija ili Srbija koji imaju veliki broj nacista? Mislim, ne padnem na pamet Amerika ili Nemačka ili druge države koje takođe imaju velike broj nacista, ali hajmo diskusije radi da prihvatimo to njihovo pitanje. Stvar je u tome što postoji ono što si ti rekao, postoji drastična razlika između nekih nacističkih grupa koje su nezavisne ili pod patronatom države, uglavnom, jer to je realnost, vrlo često su pod patronatom države, ali nisu formalno deo bilo kakve državne strukture. A druga je stvar kada imaš vojne bataljone, kao što je Azov bataljon, koji je otvoreno nacistički bataljon po definiciji FBI-a. Znači, ne po definiciji KGB-a ili ruskih ili nekih beloruskih obaveštenih službi, nego po definiciji FBI-a je to nacistička jedinica, koja ima svoju vojsku, ta jedinica je deo ukrajinske vojske. Ali ne samo što je, kako bih rekao, militarizowana pa je deo vojske, nego ona ima svoju autonomiju. Ona je nacistička grupa koja ima svoju autonomiju. Takođe, da se razumemo, Azov bataljon, njihovi delovi su deo nacionalne garde Ukrajine. 2018. godine je C-14 napravila sporazum, nacistička organizacija, sa gradom Kijevom, gde mu joj je dozvoljeno da ima svoje nacionalne patrole, koje su rasističke, jure Jevreje, Crnce i tako dalje. Znači, postoji formalna... Organizuju pogrome. I ponose se time, organizuju pogrome Roma i snimaju to i postoje. E sad, dalje, od 2014. na ovamo, od dešavanja na Krimu i Donbasu je 14.000 ljudi poginulo u Donbasu. Da. Što je takođe ogroman broj ljudi, znači to nije nešto što se, kako bih rekao, dešava slučajno ili tako nešto. Da, nije čarka neka. Da. Nije čarka neka, dakle u pitanju je rat koji već duže vreme traje. Dakle, a sad on dobija nekako, kako bih rekao, otvorene obrise i postaje ono što je zapravo suštinski uvek i bio, a to je rat između NATO i Evropske unije protiv Rusije. Sad dolazimo na najvažniji kontekst, da. Da. I sad, naravno, mi možemo da kažemo, ako onako pozitivistički sad izdvajamo momente u vremenu, pa možemo da kažemo da je krenula ova faza time što je Rusija izvela invaziju u jednom trenutku na Ukrajinu, pritom tih istih dana su Sjedinjene Američke Države bombardovale Somaliju, Saudijska Arabija je bombardovala Jemen, a Izrael je bombardovao Siriju. Damask, da. I niko ništa to ne pominje. Ništa. To nije rat koji se dešava, zato što su tu ljudi koji su manje vredni, nisu beli ljudi, nisu evropljani, nego su neki ljudi sa Bliskog Istoka i Afrike, neki crnci koji treba da crknu. Znači, ako kažemo da je u tom trenutku krenuo taj rat, već u trenutku kad je on krenuo, kada mi imamo Evropsku uniju i da se razumemo, u tom trenutku oni koji je utkrško na rat je bila Amerika.
Amerika je huškala na rat protiv interesa i Evropske unije. I u tom smislu je u toj fazi... I pre svega protiv interesa Ukrajine. Pre svega protiv interesa Ukrajine, naravno. Dakle, ali ja mislim da je u ovoj fazi, dakle, ako govorimo pred samo invaziju, početak samog rata, dakle, taj rat je vođen protiv Ukrajine, naravno, jer su ih huškali na rat sa nekim kao koje je Rusija. Sa druge strane, bio rat za disciplinovanje Evropske unije. Jer Evropska unija ima svoje posebne interese, jer to su kapitalističke sile, one nikad nisu monolitne, one sve imaju svoje, svaka njihova buržoazija ima svoje interese i Evropska unija kao zemlja koja u ogromnom delu energetski zavisi od Rusije, naravno da su njoj primarni interesi da održava taj interes i to je bio u početku rat i protiv nje. Ali u trenutku kada je rat počeo, kada je Evropa i NATO krenuli da dostavljaju oružje, logistiku Ukrajini, to više nije bio, a to je bilo istog sekunda, to više nije bila nikakva invazija nekoga, pogotovo ne na nezavisnu državu, nego je to rat između Rusije i sa jedne strane, sa druge strane, NATO i EU eksponenta, i to nacifikovanog eksponenta, koji je Ukrajina. Da, i ponovo imamo taj, isto da je važno da se vratimo malo, da podsjetimo da postoji istorija finansiranja najopasnijih delova nekog društva od strane NATO, Amerike pre svega, da se finansiraju ljudi koji organizuju odrede smrti, da se finansiraju fašisti po Južnoj Americi, ekstremni islamisti po arapskom svetu, radi prevrata u nekoj zemlji koja Americi ne odgovara, odnosno u nekoj zemlji gde Americi ne odgovara kakva je vlast, koja vlast ne donosi odluke onako kako evroatlantskim interesima to odgovara i da onda Amerika u toj situaciji ne bira saveznike. I da, naravno, što je od situacije do situacije, uglavnom završi tako što finansira najgore. Onaj najgori talog u tom društvu i to imamo sada u Ukrajini kao što smo imali u Afganistanu, kao što smo imali po Bliskom istoku i naravno ove odrede smrti po Južnoj Americi. Ja bih se možda u tom kontekstu, kad si pominjao finansiranje, vratio na još jedan moment, ajde kažemo mikropolitički, ukrajinski, koji mislim da je užasno bitan. Glavni finansijer Zelenskog, za kog si ti ispravno primetio da je bio zapravo antiratni kandidat, iako nije on mogao eksplicitno da ide baš toliko ekstremno, ali znači neki Panić. Dakle, u tom kontekstu je bio za mir. Znači on je bio neki za mir. Dakle, njegov glavni finansijer je energetski baron koji je istovremeno glavni finansijer Azova i koji se zove Igor Kolomojski. On je oligarh jevrejskog porekla. E sad, tu je jedna stvar takođe bitna. Ljudi koji znaju istoriju znaju da je Vajmarska republika u Nemačkoj pripremirala dolazak nacista na vlast. Da. Ministri Vajmarske republike su ubili Rozu Luksemburg, Liebknechta, anarhisti i sve ostale. Socijaldemokrate. Socijaldemokrate i anarhisti sve koji su učestvovali u Bavarskoj revoluciji. Ne, socijaldemokrate su ubile. Socijaldemokrate su dakle, ubijale dakle, da. Leve socijaldemokrate i anarhiste. Gustav Noske, ministar policije i tako dalje. Oni su pripremili teren i dali prostor Freikorpsima kao nacističkim odredima da to sprovode. I među njima je također bilo gomila Jevreja. Znači, to što je negde u nekoj situaciji Jevreji u vlasti ne znači da taj sistem, zato što to nema veze sa nacionalnom pripadnošću ljudi. To ima veze sa dinamikom kapitalizma i potpuno je svejedno da li si ti predsednik Jevrejin, to uopšte ne znači da tvoja vojno-politički elementi neće imati nacističke tendencije i onda na kraju na neki način završiti u nekom potpuno obskurnom ono... 100% si u pravu, hvala ti, to jeste znači važna razlika, zato što ono o čemu sam ja malo pre govorio jeste za koga je ukrajinski narod glasao. On je naravno, taj njegov identitet nema nikakve veze sa tim, ono, potpuno po drugoj liniji interesa i ispao sve ono za što ljudi nisu zapravo glasali, odnosno najmanje mirovni bio kandidat, nego primedba je bila o stanju ukrajinskog društva koje glasa za nešto što bi za jednog nacistu bio spoj dve najgore stvari, a to je Jevrejin kome je maternji jezik ruski. Da. Narod je glasao za tog čoveka jer im je obećavao mir. Ja. Čisto samo da to da govori o društvu. Da. Iako sam ja uvek naravno skeptičan prema tome da parlamentarno izjašnjavanje mnogo govori, ali svakako jedan element, bili su spremni svakako to da prihvate, znači to govori da ne postoji ta vrsta, da nije dominantna antisemitizma, ali da se vratimo nazad, to naravno nema nikakve veze sa vojno-političkom strategijom. Ukrajina je otvoreni put ka Rusiji. Dakle, vojno, Rusija je okruživana od strane NATO-a i
zatvaranje tog kruga time što bi Ukrajina bila deo nekog od ta dva saveza ili njegov eksponent, jel možda formalno ne bi mogla da uđe u NATO zbog problema sa Donbasom ako ne bi počinila neku oluju u Donbasu ili nešto tog tipa. Dakle, i dalje je potpuno jasno da je tu postoji vojna pretnja za Rusiju. I sad tu ja mislim da je možda bitno na neki način da uđemo u analizu onoga što se dešava i kako ljudi koji imaju neke, ajde kažemo, antiimperialističke ili su aktivni u antiglobalističkim pokretima i tako dalje, imaju neki svoj sentiment, pogotovo vezano za američki imperializam koji je nesumnjivo najdominantniji, najmilitantniji, najkrvoločniji trenutni imperializam na svetu. I onda veliki broj ljudi ima neki element da će da kaže... To dolazi, kako bih rekao, možda čak iz nekog psihološkog nivoa. Kad čovjek vidi da je neko maltretiran i onda vidi da se taj neko maltretiran pobuni, nekako ako si pošten čovjek, ako nisi neki gad, smrad i tako dalje, ti ćeš stati uz onoga i reći, e, bravo majstore, jebi kevu tom govnaru koji te maltretira sve vreme. I jako veliki broj ljudi, zato što su i dalje na neki način subjekti vladajuće ideologije, odnosno određenih elemenata vladajuće ideologije, vide otpor koji Rusija sada daje, a koji je u ovom kontekstu u kojem smo pričali vojnog okruživanja, nešto što neko mora da uradi ako je velika sila. Ti, ukoliko si velika država, nuklearna sila i neko ko je pretendent da bude glavni sileđija na planeti, ti ne možeš da dozvoliš da ti dođe drugi zaista glavni sileđija na planeti i da ti oko tebe pravi vojno okruženje. Potpuno je logično da ćeš ti reagovati na to. Utoliko je ta priča o tome da je to neizazvan rat koja se čuje sa strane zapadnih analitičara i tako dalje, političara, oni svi nastupaju sa rečenicom, vidio sam da je izlapeli Čomski čak rekao da je u pitanju ničim izazvan rat. I ovo nije valjda. Bukvalno, znači to... A on je baš otišao. E, on je otišao, već duže vreme je on otišao, dakle, ali hoću reći, dakle, ta formulacija je jako česta i kod... američkih i britanskih i evropskih političara i to u medijima se stalno to zapadnim provlači, dakle to je neizazvan rat. To jeste neizazvan rat u smislu da je svaki rat nešto što je neizazvano i proizvod time toga što su kapitalisti krvožedni govnari koji će ubijati ljudi za svoju vlast i za svoj novac i za svoju moć. Ali nije neizazvan ako se razume kako funkcionišu odnosi među državama, među imperialnim silama i među vojnim silama. Dakle, potpuno je bilo logično i očekivati da će Rusija tako reagovati. Druga je sad stvar što Amerikanci kad su krenuli da najavljuju invaziju, koji su se istorijski dokazali kao najveći lažovi u poslednjih, ne znam, 20-30 godina. Svako ko je malo pratio politiku zna koliko je njihova politika bazirana na lažima. U krajnjem slučaju zbog toga je Assange u zatvoru, zato što je deo tih laži razotkrio oružja za masovno uništenje u Iraku, da ne nabrajam sada sve što možemo da nabrojimo od američkih laži. Naravno da im niko nije verovao kad su oni najavljivali, sem vojno obaveštenih, kako bih rekao, predstavnika verovatno velikih država i tako dalje. Niko im nije verovao kad su oni najavljivali Rusija će napasti. Rusija napasti i onda jedan deo liberala kada je to, taj napad se desio, a vidjeli smo da ne veruju u to, oni su doživjeli taj klik gde su potpuno i to može da se prati recimo na Deutsche Welle-u, gde Rujević, novinar iz Deutsche Welle-a, nekoliko dana pred invaziju sa pozicija racionalnog liberala kaže, ma dajte ljudi, o čemu pričate, ovo su neke vojne vežbe. A onda kada je krenula invazija, onda, odnosno rat, on onda kreće da priča da je ovo dokaz da je Putin potpuno odlepio, da to nema, i onda se ulazi u taj... rasistički, psihologistički pristup analizi rata, gde se rat objašnjava time što je Putin ludak, psihopata, čovek koji ima želju da sebi za sobom ostavi ovo ili ono, koga su mučili u detinjstvu, koji je azijat i tako dalje, i koji zato radi ove stvari, da tu nema grama racionalnosti, a zapravo je sva racionalnost tu za bilo koga ko zapravo razume geopolitičke odnose. I da, ovo, zaista da, taj raspad liberalne pameti je potpuno stravičan ovih dana koji pratimo, i to jeste bio taj trenutak u kome kogod je polupažljivo pratio, makar od 2014. godine, tu konkretnu situaciju, bilo je potpuno jasno da Rusija, naravno da iz razloga svoje bezbednosti i svog položaja u svetu, sve vreme kalkuliše sa vojnom operacijom. I da je samo bilo pitanje da li će im u jednom trenutku, ajde da probamo maksimalno da pojednostavimo, da li će im u jednom trenutku biti skuplji rat ili sankcije
zato što su na sankcije naravno računali, i da li ih više ugrožava to što se događa na njenim granicama. Ja bih čak možda negde pretpostavio da i jedan od neposrednih povoda u tom konkretnom, još od kraja hladnog rata, konkretnom ugrožavanju Rusije, pomeranju NATO-a na istok, onoga što je bilo eksplicitno obećanje, samo da podsjetimo Gorbačovu, da se neće nakon ujedinjenja Nemačke NATO pomeriti za jednu zemlju na istok. To je bio, na osnovu toga je Gorbačov, odnosno Sovjetski savez, uopšte prihvatio ujedinjenje Nemačke. Uzvratno obećanje je bilo NATO se neće širiti dalje na istok. NATO se konstantno širi na istok. Rusija se konstantno ugrožava, stavlja se u situaciju, znači postavljene su rakete u dometu Rusije pod izgovorom da su postavljene tu zbog Irana pre 10 godina. To je naravno potpuno sumano, to kakav Iran da se gađa iz Poljske. I kao, mislim, prosto, ne sad da sam neki stručnjak za naoružanje, nego u celom kontekstu iz aviona se videlo da to apsolutno nikakve veze sa Iranom nema. I onda korak po korak ugrožavanje, mislim da je možda jezičak na vagi u tom odlučivanju da li sada vojnom akcijom reagovati na to opkoljavanje, bio Kazahstan, verovatno. To je zaista nešto što bi ozbiljno ugrozilo bezbednost Rusije kao države, kao na način na koji svaka država razmišlja o svojoj bezbednosti, kako Rusija, tako i bilo koja druga. Rusija ima najveću kopnenu granicu sa Kazahstanom. Promjena režima u Kazahstanu, to je ono, nesagledive posledice bi imale po bezbednost države, ukoliko bi nekom režimčemč operacijom neprijatelj došao na granicu Rusije iz Kazahstana. Mislim da je taj pokušaj, odnosno to da je negde postalo očigledno da ovi ludaci u Vašingtonu prosto neće odustati. Da prosto neće odustati. I da se to nastavlja dalje. I da je tu negde pretpostavljan doneta ta odluka o neophodnosti vojne akcije, koja je isto, moram da kažem, mene nije iznenadila kad se desila. Samo, bilo je potpuno jasno da oni razmišljaju o tome sve vreme, da je pitanje trenutka šta im je pametnije da urade. Ali da je to sve vreme bila opcija. To je potpuno jasno bilo. I to, kao ko je mislio da kao neće, taj ono, prosto nije gledao. Ali dobro, to kažem, taj ono, raspad liberalne pameti se odavno događa, sad je samo kulminirao. Ali kad se desilo, ono što je mene recimo iznenadilo, jeste što je prvo taj argument denacifikacije i napad na, znači, na celokupnu Ukrajinu kao državu. Meni je negde bilo predviđanje da će ono Rusija po svojoj prilici da izvede topove na one granice gde će ljudi dočekati kao oslobodioca, okrene topove prema onim koji je smatraju za okupatora i tu negde napravi nekakvu buffer zonu. To bi tražilo, naravno, rat, jer postoji ovi delovi Donbasa koji, ono, odnosno na koje Donbas, ove dve republike pretenduju, a koji nisu deo njihove teritorije. Tu naravno da bi bilo sukoba, ali ovaj kao potpuni napad na Ukrajinu meni je negde bilo neočekivano, i to je ono što ja smatram da je potpuno, da je za svaku osudu. Znači, tu postoji taj jedan element neprimerenosti ove akcije, i mislim da samo glasanje u Ujedinjenim nacijama puno govori jako o tome. Znači, 2014. godine, kad je bila rezolucija na generalnoj skupštini je bila rezolucija o aneksiji Krima. 100 zemalja je glasalo za. Za ovu rezoluciju o osudi invazije na Ukrajinu je glasala 141 zemlja. Znači, za 41 zemlju je pala podrška onome što Rusija radi, što je savršeno logično. Neće niko normalan na ovom svetu, pričamo o malim zemljama iz našeg ešalona i manjim i tu osrednjim, neće niko da te podrži ako narušavaš princip suvereniteta i nepovredivosti granica. Jer to je princip koji u svetu kakav je danas, možemo pričati kako bi to trebalo da bude bolje, ali u današnjem svetu to je princip koji čuva isključivo slabije. Velikim silama njih zabole za nepovredivost granica, njihove su nepovredive jer su jaki i boli ih uvo. Suverenitet i nepovredivost granica treba nama. I naravno da ovo sad, ovaj korak u koji su ušli, jednostavno niko ne može da podrži.
Rusija će se poziva se već, čini mi se, i verovatno će se pozivati na drugo načelo, na, to je 51, ako se ne varam, tačka 8 odbrani. Stručnjaci za međunarodno pravo će se izjašnjavati o tome. To ja naravno ne znam kako u ovom kontekstu, da li oni imaju kez za to ili nemaju, to prosto vidjet ćemo, ono, slušat ćemo ljude pametnije od nas, pa ćemo nešto valjda zaključiti. Ali čak mi je i to sporedno pitanje. Ono što mi je važnije, o čemu si malo pregovorio, jeste da režim change operacije, odnosno kako kažemo na srpskom, znači operacije koje strana zemlja sprovodi na tvojoj teritoriji da bi proizvela prevrat, da bi provela takozvanu smenu režima, odnosno prevratničku smenu vlasti, ne demokratskim sredstvima. Te operacije postoje barem 50 godina. Znači, ajde da kažemo odmah posle Drugog svjetskog rata, operacija protiv Mosadeka u Iranu, Južna Amerika, tako, znači, barem 50 godina postoji praksa, upadljiva praksa, postoji gomila memoara, potpuno otvorenog govora o tome da se takve stvari rade. Međunarodno pravo nema apsolutno nikakav odgovor na takve situacije. Kada je neka zemlja savremeno kolonizovana u smislu da neko drugi vodi njenu politiku, a da ne vodi ona. Nema apsolutno, prosto jako je opasno, i to mislim da nešto o čemu sada svi treba da razmišljamo jeste, ja razumijem sa jedne strane da 141 zemlja u svetu ne može da glasa za kršenje suvereniteta, jer zna koliko je to pravilo. Ali za ovo drugo nemamo nikakvo pravilo. Ne postoje nikakvi zakoni protiv režim change operacija, protiv mešanja u odnose slabije zemlje, zato što režim change operacija uvek radi jači prema slabijima, slabiji ne može da to izvede, prosto nema resurse, nema načina. To je nešto čega bukvalno nema u međunarodnom pravu. I to je ono što je opasno. No, mislim, pitanje je uopšte, dakle, čak i u teorijama međunarodnog prava, da li međunarodno pravo, što reče Šešelj, pitanje je da li međunarodno pravo postoji. I to reče, bazirajući to na nekoliko vrlo zanimljivih izvora međunarodnih članaka, članaka koji su pisali u međunarodnim časopisima teoretičari međunarodnog prava. Jer to je pitanje, znači, šta uopšte to znači, mislim, pogotovo meni iz moje perspektive antiparlamentarne i, da tako kažem, anarhističke, mislim da ne znači ništa. Mislim da je potpuna iluzija i da se pokazuje u ovakvim situacijama posebno da je potpuna iluzija. Ali mislim da je bitno to što si govorio u kontekstu toga da vidimo da su to geopolitički odnosi. Da, potpuno, nema ništa drugo. Da tu nema ničeg drugog. I, recimo, meni je jako smešno ljudi koji nalaze u ovome neku antiimperialističku perspektivu, pa vide tu borbu između prvog i trećeg sveta i onda iz jedne potpuno prvosvetaške perspektive smatraju da su Kina, Iran, Rusija isti blok. Što je potpuno nerazumevanje. Počeš, evo, možemo da gledamo kako Kina glasa na Ujedinjenim nacijama. Nije uopšte na taj način jednoznačno iza ruskih akcija. Da ne govorimo o tome da Ahmedinedžad već nedeljama na Twitteru poziva na odbranu Ukrajine od velikog satane Rusije i tako dalje kao glas naroda iz Irana. Znači, to je sve geopolitika i samo neko ko prvosvetaški zamišlja da je treći svet jedan zajednički blok može da misli da je ovde zapravo na delu neki, ajde da kažemo, antiimperialistički sukob sa jedne ili druge strane. I ja mislim da je jasno da je u pitanju interimperialistički sukob i ovaj nacizam koji smo pominjali, znači ta nacifikacija koja postoji. Ja bih povukao tu paralelu, ako ćeš mi dozvoliti, sa feminističkim opravdanjima za ratove koje sprovodi Amerika. Amerika kada je odlučila da ostaje u Afganistanu, a nakon 11. septembra i tako dalje, kada je napala Libiju i tako dalje, opravdanja su bila ženska prava tamo. Mi ovde sad idemo zbog ženskih prava. I naravno da jedan broj liberalnih kretena kaže da treba podržati sad ove zato što oni idu da bore se za ženska prava na Bliskom istoku gde su grozni muslimani koji maltretiraju žene. Sa druge strane i tu, kako bih rekao, takođe postoji neke osnove materijalne da zaista si imao zakone i u Afganistanu i tako dalje, da se žene drže u potlačenom položaju u odnosu na muškarce i tako dalje. A sa druge strane, naravno da i da u Ukrajini imamo naciste, ali kako bih rekao, mislim da je to ta vrsta
opravdanje ili nečega čim imperijalna sila maše, zato što je to nešto što može šire mase da privuče, to je nešto što može da ti daje opravdanje koje je van domena pravnog ono, utemeljenja u međunarodnom pravu, u ovome, onome, mislim da se razumemo, ko je gledao onaj Putinov govor, potpuno je jasno da on, njegova perspektiva je u krajnjem slučaju slična kao i perspektiva gomila ljudi odavde, što je pozitivna perspektiva, to je da je to sve potpuno taj sud, međunarodno pravo je dakle na potpuno imperialistički, zapadno-imperialistički alatka i tako dalje, nema nikakvo utemeljenje u realnosti, tako da to ne bi bio ni argument za šire mase, ali ako ti kažeš mi se borimo protiv nacista, to već i vidimo, kako bih rekao, i određeni broj ljudi progresivnih i kod nas i okolo koji jednostavno poveruju u tu priču, odnosno zato što je ta priča delimično istinita, oni pomisle da je to celina, a celina je cela, a ne samo delimična, i to je problem u toj analizi. I onda mislim da je mnogo bitno da nekako postavimo, da okarakterišemo ovaj rat, da je to međuimperialistički rat, da je to jako bitna stvar. Drugo je sad pitanje da li Rusija, ne znam, u potpunosti ispunjava Lenjinovu definiciju imperialne sile, zato što je zemlja poluperiferije i tako dalje, ali nije ni carska Rusija izbjegavala, pa je taj isti Lenjin nju svrstavao u imperialističke sile kada je krenuo Prvi svjetski rat. Tako da mislim da je taj element jako bitan, a bitan je i zbog toga što postoji, pogotovo ti ljudi koji povezuju Kinu u isti blok pa ne vide da postoji razlika, vole da vide da ako bi se ovo završilo na nivou Ukrajine, to je početak nekog hladnog rata novog, ali postoji jedna drastična razlika između hladnog rata, šta god ja mislim o boljševicima, staljinizmu i tako dalje, između hladnog rata tog, između Sovjetskog saveza i Zapadnog bloka, i ovoga što se danas dešava. Zato što Rusija danas nije Sovjetski savez. Rusija nije, Putin je mračni antikomunista, to može da se vidi, opet kažem, iz tog njegovog govora. I, potpuno otvorenje bio. Potpuno otvorenje. Vjerojatno iskreniji nego ikad u životu. Vjerojatno iskreniji nego, ali da se razumemo, u tom govoru ima gomila potpuno ispravnih stvari. Njegova tako analiza je u gomili mjesta potpuno ispravna, samo što je problem što se sve perspektira iz perspektive da je to sve rađeno protiv Rusa. Znači, taj ruski nacionalizam i šovinizam je perspektiva, ali gomila stvari koje su rečene, ako ne i najveći deo, je potpuno ispravan, a sa druge strane, mislim, u krajnjem slučaju to je, u čak u manjoj meri je to kod nas bilo sa srpskim nacionalizmom, pa njegovom perspektivom, zato što uglavnom nije bila ispravna, ali ovdje velikim delom je analiza ispravna, samo je potpuno šovinistička i smatra uzrok za tu situaciju mržnju prema Rusima. Da li je to mržnja prema Rusima bolševika, ne znam, komunista ili sad Amerikanaca, a zapravo su u pitanju materijalni interesi koji nemaju nikakve druge osnove sem tih nekih materijalnih. Tako da mislim da je to jako bitno i ja bih tu podsjetio posebno ljude koji dolaze iz te treće svetaške tradicije, sukoba koji je postojao u pokretu nesvrstanih, gde je Gaddafi insistirao na tome da su i Sovjetski savez i Sjedinjene Američke Države imperialističke sile. I to je bilo pokrenulo vrlo bitnu diskusiju sa Fidelom Castrom i tako dalje, ali ako je Gaddafi mogao u to vreme, kada je to još bio Sovjetski savez, znači civilizacijski kilometrima i desetiljama hiljada kilometara ispred onoga što je danas Rusija, mogu da vidi da su u pitanju imperialisti, da su njihovi sukovi, nećemo valjda biti ispod nivoa libijske džamahirije i da ne razumemo da i ovo interimperialistički sukob i da iako nam je naravno drago kad vidimo da neko uništava nacistička govna. Da, kao što nam je drago uvek da to vidimo, dakle, i kao što nam je drago bilo da vidimo žensku decu u Afganistanu da idu u škole. Da. To nije razlog zašto ćemo da stanemo iza ovih satrapa, nego mislim da je ključno da izvučemo klasni nivo i da kažemo, to su geopolitički odnosi, ovo sve što smo pričali, država koja u okruženju velike imperijalna silna okružuje druga, ona mora da reaguje, vojna strategija u pitanju, da to sve, ali svi ti činioci, sve te države nisu naši igrači, to su igrači vladajuće klase i mi moramo da povučemo antimilitarističku i klasu perspektivu na ceo taj događaj. I da kažemo, gine radnička klasa. Gine radnička klasa Ukrajine u ogromnom broju, gine radnička klasa Rusije. Moramo da zaustavimo taj rat, ali ne smemo pozivati na neku vrstu impotentnog mira. Ne smemo da vičemo samo mir, mir, jer mir, mir ne znači ništa. Mir u kome smo živeli do sada je zapravo rat i dominacija američkog imperializma, bombardovanje i ubijanje ljudi širom sveta na tom geopolitičkom nivou, a na dnevnom nivou ubijanje radničke klase od strane vladajuće klase širom sveta.
to uopšte nije mir. Tako je, od strane oni koji su zapravo, to je ono mesto koje mislim da je, naročito iz naše, iz perspektive naše zemlje, užasa koji možemo da pratimo u ovim medijima, načina na koji se govori o ratu, jeste da Brisel i Washington će se, znači, sve ove zapaljive reči koje slušamo ovih dana, one su naravno zamena za nikakva dela. Oni će nakrcati Ukrajinu svojim oružjem, lepo će na tome zaraditi i borit će se protiv Putina do poslednjeg Ukrajinca. To je ono šta ne samo Ukrajina, nego bilo ko se sticajem nekih okolnosti nađe u sličnoj situaciji, može da očekuje od evroatlantskih integracija. To je to. Ali, neka, da kažemo, nusproizvod tih jakih reči koje su zamena za zato što šalju oružje drugim ljudima da se ubijaju, je posledica toga jeste jedan rasizam prema Rusiji koji može zaista da ode do đavola. To je prosto nešto što i nije, takođe nije od juče. Mislim da treba da podsjetimo i da jedan od faktora eskalacije cele Ukrajine od 2014. godine do danas, pošto u to vreme Obama bio na vlasti, on je bio relativno suzdržan u poređenju sa svim kasnim administracijama. Nije sa Trumpom. Nije odnosno na Trumpa. Što se tiče to nakrcavanje Ukrajine oružjem, on je bio malo oprezniji oko toga koga mi tamo podržavamo. Ali onda se desila pobeda Trumpa na izborima. I onda je cela liberalna klasa u Americi potpuno podivljala, izgubila svaki kompas i onda, da ne bi, mislim, važno je, ovo je za ceo svet i važna bila ta dinamika, da ne bi morali da analiziraju i da objašnjavaju zbog čega je ratna kandidatkinja Hillary Clinton izgubila izbore. Oni su smislili verovatno najluđu teoriju zavere koja se u našim životima desila na svetu, takozvani Russiagate. A to je da je Rusija zapravo nekim mahinacijama... S pomoć Wikileaksa... Izabrala Trumpa za američkog predsednika. Tako je, dovela Trumpa na vlast. I da je on zapravo taj manđurijski kandidat Rusije na prestolu imperije. I onda smo isto tako imali tu užasan antiruski rasizam koji je pumpan naporedo sa tim što su nekako morali da ocrne Trumpa, jer morali su nekako da objasne kako je on došao na vlast, a da ne pričaju o svojim sobstvenim greškama, da su ratna, neoliberalna govna. Potpuno si upravo. Prosto ih je narod odbacio. I sad, i ova dinamika koju pratimo, sada kada neće niko iz Brisela ići da ratuje Ukrajinu, ratovaće Ukrajinci, Evropska unija će samo da im valja, da im valja na oružanje i da ih još više raspaljuje, ali onda pokrivaju tu svoju neaktivnost da podrže Ukrajinu u ono u što su je gurnuli. Ja neću, mislim da ne treba da je podrže. Ja mislim da treba da se na potpuno drugi način svi bave ovom situacijom, a to je da idemo u pravcu nekakve ukrajinske neutralnosti i te neke buffer zone koja bi bila najpametnija za sve. Ali, pošto već sami govore da Ukrajinu treba podržati, taj nedostatak akcije koji se nadoknađuje zapaljivim rečima zaista može da ode jako daleko, budući da tle za, isto to da budemo jasni, tle za antislovenski rasizam i antiistočnoevropski rasizam postoji u zapadnoj Evropi i veoma je plodno. Tako da ovo sada zaista može da eskalira u neki još dodatni problem koji će iz ovoga da priziđe, jer način na koji se priča, ne samo, nažalost, po zapadnim medijima, nego i šta čujemo po ovim zapadnim shell medijima kod nas, način na koji se govori o ovoj krizi, kako se huška na rat, prosto dobro je da imamo priliku da vidimo šta ljudi koji se preporučuju da dođu na vlast u ovoj zemlji, na koji način govore da Srbija treba da napusti neutralnu poziciju i da se uskladi sa spoljnom politikom Evropske unije. To je ratno huškanje ratno huškanje Šešeljevog nivoa iz 1991. godine.
Tu si, ja mislim, jako bitno postavio tu stvar vezanu za istoriju ovog. Ja sam siguran da je Hillary Clinton pobedila, da bi mi ovaj rat imali tada. Trump je nepredviđena okolnost gde i Hillary Clinton i njena ekipa smatrala i da on neće pobediti, da on idealni kontrakandidat. Ja sam siguran, jer ovo sve se deluje kao da je jako dobro već pripremljeno unapred. A taj element kulturni, taj rasizam, to ja mislim da je i ključna odlika toga što će ovo biti geopolitički, međuimperialistički sukob. Jer tu nema ideologije. Tu je samo geopolitika u igri i onda se nužno ide u sukob civilizacija. To je kleš civilizacija, to su niža raca Azijata iz Rusije versus beli ljudi sa plavom kosom i plavim očima na zapadu. I to je jedino što će njima i ostati kao materijal. Mislim, svakako ćemo da u drugom delu emisije pričamo o tome kako to kod nas izgleda. Potpuno se slažem, znači katastrofa ratohuškačka se ovde dešava među liberalima i to je jedan pomor i dobro je da ih isteramo bučkalom sve, da se ovaj herat istera bučkalom, da se vidi šta se koje, gde i na koje strani, dakle, ali je što se tiče tog nekog rasizma koji postoji u mainstream diskursu, mislim da je to nešto što će biti sve vreme ključni nivo argumentacije. Jer to je ono što mi sada vidimo. Vidimo ili to, ali ne bih bio toliko ne mogu ga kažem, ne znam da li optimističan ili pesimističan kao ti, vezano za to što će raditi Evropa. Jer ja mislim da Evropa sa svojom pozicijom, da je njoj 40% gasa dolazi od Rusije, 27% nafte dolazi od Rusije, mislim da će doći do određenog pucanja ukoliko Evropu, Amerika bude naterala da prekine da uvozi naftu i gas od Rusije sad brzo ili ako Rusi budu isključili taj gas i naftu. Mislim da onda dolazi, jer onda dolazi do haosa. Onda će doći potpuno do haosa, pre svega u Evropi. Amerika, koja će sada ukinuti, danas su to najavili, ukinuti uvoz nafte, ona uvozi recimo 8% nafte od Rusije i pritom je jedan od najvećih proizvođača sama po sebi nafte. Znači, ona ima ogromne rezerve koje ne koristi. Znači, ona ima alternativu kako može da se snađe u situaciji kada blokira rusku naftu. Evropa nema tu alternativu. Da kažemo, Evropa nema alternativu. Dakle, ona nema tu alternativu i onda u situaciji, ukoliko je sada Amerikanci terajući je da do kraja postane njen bič, što im je očigledno od početka uvek, mislim, kako bi rekao, tako je bilo decenijama i da se sada ta stvar razjasni, mislim da onda to može dovesti do određenih lomova u Evropi. I to će onda biti vrlo zanimljivo gledati, ali opet, to su, kažem, to su ti geopolitički odnosi između aktera koji nisu naši. Možda je ovo prava prilika da mi sad pređemo i da vidimo kako se to sve dalje prelama u našem regionu. Da. I mislim, a onda kako se, mislim, jednu stvar koju sam ovde pribeležio i ne bi da odemo, a da je ne pomenemo. Pominjao si i to, dakle, to je sa jedne strane taj rasizam koji se vidi u zapadnim medijima, s druge strane ta patetika i mislim, patetika koja normalno ko ljudi izaziva osjećanja kad vide ubijene ljude i tako dalje i fokusiranje na određene brojeve mrtvih. I to su stvari koje su jako bitne i naravno bukvalno svaka osoba koja je ubijena u ratu je žrtva i rat je kriminalan samo zbog te jedne, da ne govorimo o hiljadama milionima, ali ono što sam hteo da podvučem kao brojku koja mislim da vrlo dobro govori o celoj ovoj situaciji i možda objašnjava i brzinu napredovanja ruske vojske u celoj ovoj situaciji, to je sledeće. Pentagon je danas tvrdio da je u posljednje dve nedelje ispaljeno od strane Rusije 625 bojevih glava na Ukrajinu, dakle u posljednje dve nedelje. To je katastrofalan broj i tu su hiljade ljudi sigurno ugrožene, mrtve i tako dalje. Izrael je 2014. na jedno naselje u Gazi ispalio taj broj raketa. I naravno, niko nikada nije čuo taj broj. Niti ste znali, niti ste... Zamislite sada razmeru, na jedno naselje u Gazi je ispaljen taj broj raketa koji je u jednom danu, 2014. u napadu 2014. je znači ispaljeno toliko raketa koliko je Rusija ispalila u poslednjih dve nedelje. To mislim da daje ovako neku brojku koja nekako navodi čovjeka na razmišljenje oko cele stvari. Ali, izvini, ovo čisto nisam hteo da popustim. Da, to je vrlo važno. To stalno, ova cijela moralna panika koja se diže na zapadu sada oko Ukrajine,
nikad nije dovoljno, uvek treba što više stavljati to u perspektivu da mi uopšte ne živimo u svetu u kome je to izuzetak. I da neko ko to izvlači u prvi plan, izvlači sa razlogom i da o tom razlogu moramo da razmišljamo, da moramo da razgovaramo. Naravno da smo, da smo svi, svako normalan, naravno, tragično je kada ljudi stradaju, naročito kada stradaju u ratu, znači u nekoj ono situaciji koju su ljudi izazvali, koja je mogla da se spreči. Ali ako upravo te cifre koje si sada rekao, ako za ovu prvu cifru ne čujemo nikad u medijima, a ova druga cifra nam se gura pod nos kao najvažnija stravična stvar koja se u ovom trenutku događa, onda mimo toga što su jedno i drugo tragedije, moramo da razmišljamo, prosto kao ozbiljni ljudi, moramo da razmišljamo zašto nam se to radi, šta je pozadina toga i ono, šta se valja iza brega. Čije je u interesu toga. Jeste, da. Ali ajmo da dođemo do nas. Da, to je, dakle, zapravo... Da. E sad, ja bih napravio neku... Da nekako krenemo prvo od regiona, pa da se onda dođemo do same Srbije, jer ona se nalazi u neku ruku u drugačijoj poziciji u odnosu na TZV region. Kad kažemo region, mislimo na Balkan, da budemo jasni na šta se misli. I mislim da je mnogo bitno krenuti od toga da se razume da je Balkan potpuno čvrsto u rukama NATO-a. Znači, tu nema nikakve sumnje. Dakle, ovde je ogroman broj država su ili članice NATO-a, ili su teritorije pod kontrolom NATO-a, poput Kosova, Bosne i tako dalje, ili su zemlje, poput Srbije, koje nisu deo NATO-a zbog zaista spleta istorijskih okolnosti, da tako kažemo, ali koje 2019. i nazad, a i kasnije, dakle, Srbija održava 3 do 4 do 5 puta više vežbi vojnih sa NATO nego sa Ruskom Federacijom. Znači, potpuno je jasno ko je spoljni vojni saradnik primarni države Srbije i kako bih rekao, to ćemo već dalje pričati o njenom statusu neutralnosti, šta to znači, kako to znači. Ali ajmo da vidimo u regionu. Znači, region je potpuno čvrsto pod rukama NATO-a. Ja mislim da, ako smo se složili na početku emisije, da ovo nije, znači, agresija Rusije na Ukrajinu, nego rat između Rusije i eksponenta NATO-a i Evropske unije Ukrajine, i to rat u kome učestvuju, znači, vojskom, logistikom, oružjem. Nemačka je potpuno prekršila odluke Pozdamske konferencije iz 45. krenula da se naoružava kao i cela Evropa i da šalje oružje napolje. Norveška po prvi put šalje vojno oružje u živi sukob koji traje i tako dalje. Znači, to su potpuno kriminalna rušenja kao onoga što je bilo posle Prvog svetskog rata, odnosno mira koje je tamo krenuo Hitler da ruši. Dakle, potpuno se ruši u tom smislu TZV međunarodni poredak. Jasno je, znači, evo sada je, danas je bivši ambasador Amerike u NATO rekao da je moguće uvesti no-fly zonu nad Ukrajinom, a da to ne izazove pretoleranu eskalaciju, ali time bi se samo rušili ruski avioni koji bi tu leteli. I onda to ne bi izazvalo dalju eskalaciju. Dakle, što je naravno nema veze. Što je naravno nema nikakve veze, ali to govori o tome da, znači, postoji u Rumuniji, to nije javna vest, to su mi javili prijatelji koji rade u Rumuniji u zdravstvu, je naređeno lekarima da jave ko su im svi pacijenti koji nisu sposobni za vojsku. Znači, oni svi ljudi, oni se nalaze na granici, rade se prebrojavanja, mi znamo da retko kad vojske se baš prebrojavaju, a da ništa ne urade, dakle, ljudi se prebrojavaju i tu može da dođe i do otvorenih sukoba, ali već sada, ovo je rat Evropske unije i NATO-a protiv Rusije i obrnuto, i ja bih tu, kao revolucionar, se pozvao, čak u krajem slučaju i na tog Lenjina, ali mislim i na celu tradiciju anarhističkog antimilitarizma i revolucionarnog antimilitarizma, a to je šta je uloga revolucionara kada krene negde rat, odnosno kada krene rat u kome je i njegova, TZV, njegova strana upletena. Naravno da mi svi nominalno, deklarativno ćemo da podržimo i antimilitariste u Rusiji, ljudi koji su spremni da kažu ne ovom suludom ratu, zaustavimo ovaj rat, promenimo sistem, skinimo ovog ludaka i napravimo nešto potpuno drugo, nadamo se revolucionarno i tako dalje. Dakle, naravno da je to neka deklarativni stav. Ali šta neko odavde iz Balkana, pogotovo sad govorimo o regionu, ljudi, znači, koji su u državama, koji su deo NATO-a, mogu da urade, podržavaju
u podršku, na primjer, ruskih antimilitarista. Ne mogu da urade ništa. Da. Zato što Rusija ovde nema vojne baze, Rusija nije ovde pripojila neku država, nije deo nekog saveza sa Rusijom. Mi možemo odavde da kažemo pozdravljamo borbu protiv ruskog imperializma, ali vidim na levici u regionu, a to je fenomen inače na zapadnoj levici, da se ljudi fokusiraju na suprotnu stranu u ratu. Jeste, da oni kao navodni antikapitalisti, levičari i tako dalje, sa ovih prostora pre svega vide svoju aktivnost ili u tome da podržavaju nekoga ko se bori protiv Putina i ruske države u Rusiji, ili da rade nešto poput Crvenog krsta, da pomažu izbjeglicama i tako dalje. Što je, kako bih rekao, hvala je vredna stvar, ali postoje institucije koje mnogo bolje od bilo kakvih levičarskih pokreta mogu da pomažu izbjeglicama od Crvenog krsta nadalje. Dakle, to uopšte nije sad stvar. Ja mislim da istorija nam pokazuje da je naš zadatak da se borimo protiv naše vladajuće klase i da se borimo protiv našeg militarizma. To konkretno znači na Balkanu da revolucionari, antikapitalisti, moraju da blokiraju NATO na Balkanu, moraju da blokiraju isporuke oružja koje se vrše, moraju da se bore protiv antiruskog rasizma koji je opšte prisutan. Dakle, to je onaj fokus na koji treba da imaju ljudi koji su progresivni u našem regionu u ovom ratu. Zato što je naša vladajuća klasa u ratu. I mi smo strana u ratu, odnosno ljudi u regionu su strana u ratu i potrebno je boriti se protiv naše strane u ratu. Jer to je ono što rade ljudi koji su protiv kapitalizma kad je trenutak rata. A ne fokusiranje na ono što je grozno kod protivnika naše vladajuće klase u trenutku rata. E sad, meni se odnosno, to znači pre svega ono jasnu poziciju protiv ljudi koji su sada deo to liberalnog establishmenta koji huška na rat. Huškanje na rat je ono što je, se kod nas dešava. Ja ovde sad pre svega govorim o regionu, znači o Hrvatskoj, o Sloveniji, Grčkoj, dakle, došao bi ja posle do nas. O NATO zemljama, da. Ja govorim o NATO zemljama, znači u Hrvatskoj konkretno. Katarina Peović nije glasala protiv ovo idiotske, skramne, zločinačke odluke Hrvatskog parlamenta. Glasala je uzdržano. Zašto je glasalo uzdržano? Šta znači uzdržanost u ovoj situaciji? Treba glasati protiv. Nije, ja sam gledao izlaganje Katarine Peović koja nam kaže da sada pre svega treba podržimo ruske antimilitariste. Jeste, treba da podržimo ruske antimilitariste, ali kako ćeš ti iz Hrvatske da podržiš ruske antimilitariste? Tako što ćeš reći podržavam ruske antimilitariste. Ne, ti treba prvenstveno se boriš protiv hrvatske vojske i ljudi u Hrvatskoj iz NATO-a koji pokušavaju da pošalju oružje, da vojne baze organizuju u Hrvatskoj, da vojsku Hrvatsku organizuju u front za rat dalje. To je ono što treba da se radi u regionu, a ne da se mi sad fokusiramo na zločine, na podršku ljudima koji su protiv neprijatelje naše vladajuće klase u ovom trenutku, jer ako to hoćete da radite, onda se uključite u NATO vojsku. Ako ćete da se borite protiv Putina, ako vam je to, znači, to je jedino kako možeš sa ovog regiona da pomogneš borbu, TZV borbu protiv Putina, je da se uključiš u vojsku, jer ti nisi, nemamo ovde ruske vojne baze koje bi mogli da blokiramo, a koje se koriste u napadima na Ukrajinu. Nemamo ništa tog tipa. Šta znači? To je jedan veliki problem na levici, a to je vrlo lako zauzimanje apstraktnih pozicija, a onda kada se dođe do toga, tu ako nisi kreten, relativno lako možeš da shvatiš koja je ispravna apstraktna pozicija. Ali ako nisi dobro pomislio politiku, onda možeš doći do toga da tu apstraktnu poziciju kad preneseš na konkretan nivo, potpuno budeš karikaturalan i radiš zapravo protiv sopstvenih interesa. Što reče Ilija Čvorović, ja sam ja ceo život radio protiv sopstvenih interesa. Da, oni su vrlo često, zapadna levica je jako često radila protiv svojih interesa. I voleo bih da ovaj put izbjegnemo tu situaciju. Da izbjegnemo tu situaciju, ali on kao, ajde, ajmo stvarno otvoreno, kao koliko glup neko treba da bude. Tvoja država, odnosno sistem u kom je, kog je tvoja država deo, taj sistem nakrcava Ukrajinu oružjem, provocira neprijateljsku vlast, znači prevratom, državnim udarom je dovela na vlast nekoga ko konstantno provocira Rusiju. Nakon toga, Rusija uvodi sankcije, takozvane ciljane sankcije, ono kao, one kao ciljeve samo oligarhije. Znamo šta su te sankcije. U ciljane sankcije može da veruje samo neko ko je toliko glup da veruje u precizno bombardovanje. Ne postoje ciljane sankcije, to je potpuna budalaština, to na kraju uvek puca po sirotinji. I na kraju, posle toga,
te iste države, odnosno sistem u kome se te države legalizuje dobrovoljce koji odlaze u ratove sa teritorija tih država. Ok, da, vojno ne, ali ne samo da ne zabranjuje svojim građanima da to rade. Reklamira ih u medijima, bre. Bukvalno ih reklamira i podučava preko društvenih mreža ukrajinsko stanovništvo kako se prave molotovljevi kokteli. Ako sa svim tim ti ljudi misle da njihove zemlje nisu u ratu protiv Rusije, to je prosto glupost. To ne može drugačije da se... Znaš, ono, nekad nešto ili nećeš da vidiš ili ne vidiš jer si glup. Ja ću sad da častim te ljude pa da kažem da nisu zlikovci koji odbijaju da vide, nego su glupi pa ne vide. E, tu sam teo baš da nisam siguran, jer u čemu je stvar? Da, možda si ti tu, kako bih rekao, ideš pozitivno i kažeš da su glupi. Ali ja bih rekao da tu postoji bukvalno materijalni interes. Jer jako je teško razumeti da moraš da se biješ sa sopstvenom vojskom. Mnogo je lakše da pomisliš ovaj Putin, što je tačno, je stvarno jedan grozan čovjek, treba podržati ljude tamo, pogotovo ako svi to ponavljaju kao papagaji, ili da vidiš sebe, mnogo je lakše videti horizont svoje političke delatnosti u tome da pomogneš izbeglicama. To nije toliko opasno, pogotovo nije opasno u zapadnim zemljama, svi će te pozdraviti kao heroja, što ideš okolo, deliš čaj ljudima i smeštaš ih. Ali to nije nikakva politička aktivnost. Politička aktivnost je opasna u ratovima, neprijatna, ljudi će te optužiti da radiš za Putina, jer to je strategija svake imperialne sile. Kad je rat, a ti si protiv rata, tebe optuže da radiš za suprotnu stranu. Ako ti izbegavaš da te neko ne bi nešto optužio, to znači da se nikad nećeš baviti nekom politikom ozbiljno. Znači, ovdje je stvar da se ti boriš protiv svoje vlasti, a ta vlast je u ratu. I ja bih tu, recimo, uzeo primjer, meni je N1 hrvatski posebno dobar primjer. Prvo zato što je to... Mi smo jednom pričali ranije u emisijama koje nisu emitovane, koje ćemo možda nekada puštati, o strukturi vlasništva na N1. Znači, to je CIN proizvod u bukvalnom značenju te reči. Bivši direktor CIA je bio vlasnik fonda koji je vlasnik toga. To je, znači, jedan grozni cijaški smrljivi projekat koji je regionalan i koji ima različite redakcije: beogradsku, sarajevsku, zagrebačku i mislim da sad ima i ljubljansku, tako nešto. I onda je moguće pratiti kako se različito izveštava. I ovde u Beogradu, naravno da su cijaška propaganda, ali moraju nekako da se drže zbog same publike i populacije u Srbiji, moraju ipak da se drže racionalno. Na hrvatskom N1 su poludeli. Znači, to je ustaški NATO kanal postao. Dovode ljude koji su bili ratni zločinci, ljudi iz rata, u poslednjog jugoslovenskog rata, da komentarišu šta se dešava. Poslednje što je sam video, doveli su Jakova Sedlara na N1. Jakov Sedlar je ustaša koji je napravio onaj film o tome da u Jasenovcu nije bio logor, nego da je to bio radni logor. Tog čoveka su doveli na televiziju da priča o kulturi, na N1 su ga doveli, da priča o kulturi i celoj rasističkoj kampanji gde se Rusi izbacuju, zabranjuju ruska muzika i tako dalje. Taj čovek je došao na N1 i rekao da ne treba Putina upoređivati s Hitlerom, nego sa Staljinom. Zašto? Pa zato što je čovek nacista. Da, taj čovek je nacista i posebni klipovi, kad odete na YouTube pa pogledate klipove N1, naslovi su kao iz Informera, bukvalno. Naslov nekog čoveka koji gostuje na N1 vezano za to što Rusija nije uvela sankcije. Srbija nije uvela sankcije Rusiji, što znači nije ušla u rat sa Rusijom. Naslov je: Vučić je psihopata kao Putin. To su naslovi na N1, ne na Informeru, ne na nekom tabloidu, nego na nečemu što se predstavlja kao građansko objektivno novinarstvo. Znači, to su ratni zločinci, kriminalci, ratni zločinci u domenu medija. I to treba zapamtiti. Te ljudi treba zapamtiti, ne te goste koji su uvek bili nacisti. Što reče jedan drug na Twitteru, nisu doveli pokojnog Mladena Švarca, onog ustaša, zato što je mrtav. Dakle, ali treba gledati te novinare i gledati koga su oni dovodili. Znači, Jakov Sedlar je legitiman sagovornik, čovjek koji tvrdi da u Jasenovcu je bio radni logor, niko nije ubijen. Taj čovjek je legitimni sagovornik da objašnjava kako je Putin zapravo Staljin, jer je Hitler zapravo cool guy. Dakle, tako da mislim da je to onako jedan zastrašujuća situacija i da je to nešto što onako revolucionarni pokret treba da bi, levičarski, antikapitalistički pokret, treba bude svestan toga i da vidi to, ako govorimo o regionu, kao nešto što treba da mu bude vrlo ozbiljna meta u borbi, a ne bavljenje nekim ono poor man's red cross aktivnostima, ajde da tako kažem. Međutim, naša zemlja
u nešto drugačije situacije, kao što si već rekao. Jeste, jeste. Kod nas je nešto potpuno drugo. Video sam nekoga da je pominjao jednu zabavnu Churchillovu izjavu, naravno Churchillian gmaz kolonialistički i tako dalje, ali to što je neko gmaz i to sve ostalo, kapitalističko-kolonijalni, ne znači da neke stvari ne primeti dobro. On je rekao, čini mi se da je on, moguće da grešim, ali mislim da je on, da nije bitno da li je zemlja neutralna ili ne, nego na čijoj je strani neutralna. I mislim da tu ima dosta političke mislim da tu ima dosta političke mudrosti i sad pošto mi se prevrće stomak izvini ovih dana od ljudi koji porede Putina sa Hitlerom, Ukrajinu sa Češkom 38. godina, evropske političare sa Chamberlainom. Znači, povraćam se od toga, tako da ovo je odlično bilo, ovo je baš duboko. Ja mislim da je to skroz na mestu ove analize i sad iz naše, ajde kažemo, antikapitalističke perspektive, naravno da Vučićeva neutralnost, odnosno srpska neutralnost, ja bih to čak povukao do Tita. Znači, to nije ona neutralnost prava o kojoj mi govorimo, to nije ni Vašington ni Moskva, to je i Vašington i Moskva. Jest, i ja mislim da se tu u potpunosti slažemo. Znači, ta neutralnost nije zapravo prava neutralnost. Međutim, to je buržoaska neutralnost. I u tom duhu te Churchillove izjave, ja mislim da je buržoaska neutralnost najdalje što čovjek može da očekuje od buržoaske države. Jeste. Znači, mi ne možemo da očekujemo poziciju koju bi revolucionarni Sovjet Republike Radničke Srpske Srbije doneo o neutralnosti. Mi trenutno živimo u buržoaskoj reakcionarnoj državi Srbiji i ona može da ima samo buržoasku nezavisnost. Jeste. Međutim, za antiratni pokret, za antikapitalistički pokret, je taktička prednost neutralnosti i buržoaske u odnosu na to da smo u ratu ogromna. Da. I samo neko ko ne razume uopšte politiku, ko uopšte ne razume šta znači voditi političku borbu, može da smatra da je nebitno sad da li je Srbija neutralna ili nije neutralna. Znači, ne govorim sad na nivou, kako bih rekao, direktnog ulaska u rat, samo sa time što bi se uvele sankcije, na primjer. Nego govorim o tome da je, dakle, ta pozicija gde mi nemamo toliko otvorenu, sem sa zapadnih medija i prozapadnih medija, antiruski rasizam. A nalazimo se na Balkanu, NATO zemlji, NATO teritoriji, to nama omogućava da mnogo ozbiljnije promišljamo situaciju, jeste, da bolje vidimo šta se dešava i da možemo da vidimo svoje perspektive u celoj toj borbi. E sad, izvini sad ako ću malo da produžim, jer mislim da je mnogo bitna stvar. Dakle, država Srbija je pod neverovatno jakim pritiskom NATO-a da uđe u rat. Da. I sad, kad kažem država Srbija, mislim, naravno, to zvuči kao Vučić. Vučić koji ide na televiziju i kuka kako je stalo pod velikim pritisima. Dakle, to je potpuno, mislim, naravno da je on pod pritisima, naravno da glumi zbog izbora i sve ostalo, dakle, to uopšte nije pitanje, ali objektivno država Srbija je pod užasnim pritiskom da uđe u rat, a sankcije, pošto smo mi ljudi koji su živjeli u zemlji koja je bila pod sankcijama, nama ne mogu da se prodaju priče koje mogu da prodaješ na zapadu gde ljudi ne znaju ono što si pričao o targetovanim sankcijama. Mi znamo kako izgledaju sankcije. I samo neko ko je gamaz ili kriminalac, đubre od čoveka, može da tvrdi kako uvođenje sankcija nije ulaženje u rat sa Rusijom, odnosno vođenje rata protiv naroda koji živi u Rusiji zbog toga što našoj vladajućoj klasi ne odgovara ono što radi vladajuća klasa tog naroda. Da. Ali taj nivo, kako bih rekao, kao što Amerikancima niko nije verovao kad su vikali invazija, invazija, zato što inače lažu, Vučiću niko ne veruje zato što i on stalno laže. Da. I što reče moj kum, većina čovečanstva na svetu i dalje se drži principa kog se i on drži, a to je da se ne veruje ljudima koji lažu. Dakle, i sad u tom kontekstu, naravno da Vučiću gomila ljudi, ili jedan deo ljudi, ne veruje kad priča da je pod užasnim pritiskom. Ali, ja bih hteo da ukažem na jedan nivo koji mislim da govori dovoljno o tome koliki je pritisak u Srbiji. Evropska konferencija univerziteta, koja okuplja evropske univerzitete, pritiska Beogradski univerzitet. Da Beogradski univerzitet izađe sa zahtevom za usklađivanje sa Evropskom unijom i uvođenjem sankcija. Odnosno, oni pritiskaju Beogradski univerzitet da traži od Srbije da uđe u rat. Da.
E sad, Beogradski univerzitet, kao i svaki univerzitet, je potpuno nebitan element u bilo kom kapitalističkom društvu. Mm. To su nebitnjakovići koje sistem kontroliše i koristi za reprodukciju nove radne snage. Znači, to su nebitni ljudi, što reče, više puta pominjali Lenin, intelektualci misle da su mozak naroda, a oni su zapravo njegovo govno. Dakle, to ja mislim, dakle, generalno intelektualcima i, ovaj, kako bih rekao, ljudima u akademiji, ali, znači, taj jedan potpuno nebitni nivo je, se vrši pritisak da oni izađu sa proratnim stavom. Da. Zamisli kako izgleda da. Razgovor u privrednoj komori, na primjer. Kako nemački, američki privredne komore ovde, kako izgledaju komunikacije sa onim. Znači, svi oni vrše užasno jak pritisak da država Srbija uđe u rat time što bi uvela sankcije. I ja mislim da je u ovom trenutku, baš zbog ovoga što smo pričali ranije, o taktičnoj važnosti za nas koji smo antiratno, antikapitalistički orijentisani, da je mnogo bitno da na svaki način sprečimo te ratne huškače da nas uvedu u rat. Da, mi imamo, naravno, iako nismo članica NATO-a, mi imamo NATO predstavnike, liaison oficire i ono, imamo ono, ozbiljan institucionalni odnos sa njima. Tako da to jesu svakako mesta na kome, ono, Meni je tu, izvinimo, opet, ali ajde, završim, zato što sad... Ne, kaže, to ono kao, imamo gde da vršimo pritisak, to sam htio da kažem. Iako nismo formalno članice NATO, ali ono, kao postoji NATO infrastruktura ove zemlje, da. Kako da ne, dakle, ali ja mislim da tu možda u ovom trenutku, dakle, da, to je jedan nivo svakako, o tome možemo i pričamo konkretno šta bi se radilo, ali ja bih recimo ukazao pre svega na ljude koji su ratnih huškači u rukavicama. Ono što si ti pominjao, znači, to su bukvalno Šešelji 21. veka, su liberali koji u rukavicama, oni neće reći mi treba da uđemo u rat. Oni će reći mi treba da uvedemo sankcije. I evo imamo, danas je Zelenović i u tom smislu je jako zabavno da se, da nije prošlo dve emisije od one naše emisije kad smo pričali o zelenima i NATO karakteru zelenih, da jednostavno ih je istorija doterala na čistac. Zelenović i Dobrica Veselinović traže da se Srbija uskladi sa zahtevima i potpuno u tom duhu kleša civilizacija sa našim zapadnim saveznicima. Da se uvedu sankcije. Dakle, i to traže, znači, ljudi, znači, treba jasno reći, svako ko traži uvođenje sankcija Rusiji je ratni huškač koji hoće da nas gurne u rat. Da. I ratni huškači danas su, moramo, ceo je ratni huškač, znači Dobrica Veselinović je ratni huškač, Nebojša Zelenović je ratni huškač, njihova predsjednička kandidatkinja koja priča o tome da se treba uskladiti sa Evropom je ratni huškač, isto tako, naravno, cela ova Đilasova ekipa, svi su oni ratni huškači. I u tom smislu mislim da je mnogo bitno da budemo svesni da ratni huškači ne moraju da budu neki ljudi koji će primitivno vređati i vikati pobićemo sve ustaše ili ne znam već šta je šeće. Vikao i oni koji nam viču hajde da uvedemo Rusiji sankcije su isti takvi Šešelji, ako ne i gori, jer je Šešelj bio na strani samo srpskih zločinaca, a ovi su na strani najvećih imperialnih zločinaca na svetu. To mislim da je jako bitno. Da je mnogo, da to način na koji se vodi rat i na koji se uvodi u rat je mnogo sofisticiraniji od toga, to si jako u pravu. Isto da podsjetimo da nešto što bi moralo zapravo odavno, a ne samo od sada, da bude, valjda, glavno mesto protesta u ovom gradu je to činjenica da smo mi, nažalost, jedna od regime change prestonica sveta. Odnosno, ovde funkcioniše organizacija Canvas, koja ide unaokolo i seje zlo po celoj planeti tako što propagira i obučava druge ljude kako će da dovode NATO vlasti u svojim zemljama. Ta organizacija, njeno sedište je ovde, mi smo prestonica tog zla, tako da, čisto mislim da o tome, ono i u smislu sad organizovanja, nekog vidljivog organizovanja i vršenja pritiska, onoliko koliko je u našoj moći, kao što si malo pregovorio, protiv struktura koje su ovde, mislim da sad naručito treba da se setimo Canvas te, je vrlo dobra, da se setimo, vrlo da, dobra da se setimo Canvas, jer to kao doprinos njihov to u smislu znanja, obučavanja, njihov doprinos
je nemeriv onome što se 2014. desilo u Ukrajini i što je nekako najneposredniji događaj koji prethodi ovom, iako ono seže mnogo dublje još od hladnog rata, čitav problem, odnosno još od kraja hladnog rata, ali to kao taj Majdan je negde bio neka vododelnica, neki događaj od kog trenutka stvari krenu vrtoglavo u ovom pravcu u kome se sada nalazimo, tako da čisto da ne smetnemo to suma, imaju i druge zemlje, imaju na svojim teritorijama, ono kao i druge levice ovog sveta na svojim teritorijama imaju NATO predstavništva i američke ambasade za protestovanje, ali niko nema Regime Change Univerzitet na svojoj teritoriji, ima ga Beograd, pa mislim da nešto trebalo da uradimo tim povodom. U tom kontekstu, mislim, naravno, nas dvojica smo, kako bih rekao, sagovornici u nekoj YouTube emisiji, nismo u tom smislu, kako bih rekao, savjetici koji ćemo sada dajemo direktive šta ko treba da radi, ali je super ideja da razmenimo šta mislimo da bi zapravo bilo smisleno raditi. Potpuno se slažem s tobom i ja bih kandidovao još jednu lokaciju i možda u krajnjem slučaju znamo iz istorije naših ovde protesta da ima smisla čak povezati proteste ispred više lokacija. Ja bih ukazao na to, baš u kontekstu u kom si i ti pričao, u zgradi generalštaba u Birčaninovoj ulici u Beogradu se nalazi NATO kancelarija za veze. Mi, ukoliko želimo branimo neutralnost, kao zemlja koja ima mnogo veći broj vežbi sa NATO-om nego sa Rusijom, mislim da bi trebalo da se usmjerimo da organizujemo proteste ispred generalštaba sa zahtevima da se NATO zlikovci, ubice koji vode rat sad tamo, da se isele odande. Dakle, i u tom kontekstu onda se može nastaviti samo ili obrnuto, biti ići prvo do kanvasa pa do ovih, jer zapravo je u pitanju vrlo slična linija. Te ekipe su, kako bih rekao, zajednički financirane i sprovode zajedničku politiku. Ali vidiš, u tom kontekstu recimo treba pomenuti protest koji se ovdje dešavao, koji je pre nekoliko dana organizovan i koji je imao na sebi nekoliko hiljada ljudi okupio, što je onako prilično dobar broj za Beograd, nije 15 hiljada ljudi kao što se inače na nekim propagandnim medijima javljalo, ali već par hiljada ljudi je, kao što znamo, jako dobar broj za Beograd i to govori o nekoj snazi, skup podrške Rusiji. E sad, ono što je tu, ja mislim, jako bitan problem koji bi oni ljudi koji su na levici, koji politički razmatraju, trebali da uoče, to je da je ovo protest koji su organizovali zaista pravi nacisti. Znači, ne nacionalisti, ne kontrolisana desnica koju kontroliše država, Vučić, znači nisu to organizovali Dveri, nisu organizovali Srpska radikalna stranka ili nešto tog tipa. Ovaj protest su organizovali, znači, Narodne patrole i sa druge strane Obraz. To su dve zaista grassroot nacističke organizacije. Da. I to treba obratiti pažnju, zato što postoji razlika između nečega što je zaista autohtona nacistička organizacija koja je onda zaista opasna i nečega što je organizacija koju kontroliše policija, koja je naravno takođe opasna, ali je kontrolisana od strane države i vezana je za državnu politiku. A ovo je ono što može da predstavlja problem, iako naravno ovde nema materijalnih sad osnova za to da bude zapravo nekog nacističkog prevrata ili ne bilo čega tog tipa, to je potpuno besmisleno, ali oni su uspjeli da okupe 2000 ljudi. Ne samo što su okupili 2000 ljudi ili par hiljada, nego su im u publici onda morali da dođu svi ti državni fašisti, ili ne fašisti, nego desničari. Znači, u publici je bio i Boško Obradović, i Milica Đurđević, i svi ostali su oni, jednostavno... Đorđe Vukadinović, dobro sećam da sam ga vidio. Dobro, Đorđe Vukadinović, on je Vlah, pa onda nije toliki problem, dakle, ali znači, ova nacistička ekipa je, kako bih rekao, desničarska ekipa je bila u publici dok su pravi nacisti vodili kolo. E sad, to naravno, pod jedan ograničava domet koji ti protesti mogu da imaju, jer ti nacisti su krembili, dakle, su nacisti i mislim to je već dovoljno da se shvati koliko su bornirani i ideološki ograničeni i šta mogu da, kakve domete mogu da imaju, ali sa druge strane, znači, mi imamo situaciju gde Zjuganov, koji još uvek nije mrtav, koji je predsjednik komunističke partije Rusije, koji je mračnjak koji već više od 20 godina pravi sranja, lupeta, gluposti, kompromituje već kompromitovane ideje bolševizma na neki 12. nivo lupeta i tako dalje. Taj čovjek je izašao i rekao,
da je se desio veličanstven događaj u Srbiji gde je 15.000 ljudi vikalo Rusija, Rusija, govoreći o ovom fašističkom protestu koji se dešavao. I tu treba, znači, ja mislim, obratiti pažnju zato što se bojim da, zbog onoga svega što smo pričali na početku emisije, da određeni broj ljudi koji podržavaju Rusiju zato što mrze američki imperializam, i ja mislim da je to generalno stav većine ljudi i u Srbiji, da se mi razumemo, dakle, ne postoji tu nekao rusofilstvo, znaš, ovdje sad liberali pokušavaju da nam kažu, evo, više rusofila nego 48. i tako dalje, nema nikakve veze sa tim, stvari u tome što ljudi podržavaju Rusiju zato što mrze Ameriku, ne zato što bi neko želeo ovdje da živi kao u Rusiji i tako te budalaštine koje pokušavaju ovdje da prodaju, ali to organizovanje koje se trenutno dešava može da da vetar u leđa i nekim ozbiljnijim nacističkim organizacijama u kako bih rekao, dalje u nekoj borbi. To onda možda predstavlja ozbiljan problem. A ja bih ponovio da su ti isti ljudi, podsjetio bi ljude na ovo, da su ti isti ljudi, Mladen Obradović i ostali nacisti, oni su se prvi pojavili u nekom proto-Majdanu kada su bili oni izbori na kome je bilo pitanje da li su Dveri ušle u parlament ili nisu ušle. A, da, kad je bilo oko 5%, pa, da, da. Pa je bilo da, oko da. 5%, pa je bio sukob, pa su se zakačili, pa bila tuča i tako dalje. Ljudi koji su se tu pojavili u tom proto-Majdanu srpskom su bili ti isti nacisti koji su sada ovde, tako da hoću da kažem da to što su oni u ovom trenutku proruski, na taj način uopšte ne znači da sutra neće politički biti iskorišćeni od nekih mnogomračnijih ono, faktora koji postoji na globalnom nivou. Da, da, vrlo, vrlo zabrinjavajuće. Dobro si to za Zjuganova primetio. To je čovek koji je sredinom 90-ih godina verovatno pobedio Jeljcina na izborima, ali onda korumpirano odbio da dođe na vlast i odbio da prekine privatizacioni genocid u Rusiji koji se onda nastavio do kraja Jeljcinovog mandata. Da je to tada bilo zaustavljeno, pitanje je kako bi se stvari razvijale u buduće, ali prosto ovaj se dogovorio, Zjuganov se dogovorio sa Amerikancima da on prosto neće da dođe na vlast. Da. Iako je dosta uverljivim tvrdnjama i dokazima najverovatnije zapravo bio dobio te izbore u drugom krugu. Ali odlično si ono kao skrenuo na pažnju da ih on podržava. Ne, mislim, to je onako, meni je to taj bizarnost da su oni baš eksplicitni nacisti koji mrze, ako nešto ne mogu podnesu, to je komunizam. Da, oni su antikomunisti po svoju, to je ispred spomenika caru Nikolaju je praja veljenjebeni protest, a ovaj predstavnik komunističke partije Rusije, znači, to pozdravlja, ali opet, oni su potpuno marginalni, ti 2000 ljudi, to je jako malo, oni, meni je bitno da naglasim da su to organizovali nacisti, jer to ljudi pokušavaju da stave kao neki Vučićev potez. Da, Vučićeva infrastruktura bi napravila ogroman protest. Ne bi pravila protest od 2000 ljudi, bilo bi mnogo više. Ovo, ja uopšte nisam siguran koliko je Vučić... ja mislim da je da možemo da očekujemo, recimo, značajan promenu politike ili da bi mogli da razmislićemo u tom pravcu nakon izbora. Ja mislim da Vučić ovde, da mi imamo sreću na neki način što je ovde narod proruski orijentisan, jer onda Vučić ne može da uvede sankcije, ne može da krene u rat odmah, pogotovo pred izbore, jer je jasno da bi on potpuno izgubio izbore. I, mislim, veliko je pitanje i za posle. On je dovoljno lud da možda će da ostane protiv sankcije i posle, što bi bilo najpozitivnije za nas, ali sa svim ovim pritiscima, ekonomskim pritiscima i znajući kako je on spreman da popušta raznoraznim imperialistima, mislim da moramo da se fokusiramo pre svega na te elemente u ovom društvu koji pokušavaju da nas gurnu u rat, jer će to biti opravdanje za ulazak Srbije u rat. Znači, ovi krembili koji se pojave sa ukrajinskim zastavama, na demonstracijama u Beogradu, sve to su ljudi koji će biti opravdanje, koji će biti korišćeno kao opravdanje da mi zapravo uvedemo sankcije i time budemo deo još jednog imperialističkog rata, a mi barem znamo zašto ne treba budemo deo rata tog tipa, već da se orijentišemo na onaj mnogo bitniji klasni rat. Jeste, ne samo da ne smemo da zaboravimo, nego upravo mislim da imamo šta da kažemo i van Srbije vezano za to, čisto prosto zbog tog svog iskustva, i važno je da ga artikulišemo. Važno je da mi artikulišemo svoje iskustvo i naročito je važno da ga ne artikulišu idioti na tom, stvarno, prosto, ne znam, slažem se da je opasan, uopšte ne podcenjujem ono potencijalnu opasnost, ali ono kao, pre svega, ono, ekstremno glup protest podrške Rusiji koji je jako, jako, jako ispod onoga što iskustvo našeg društva i što
zapravo negde treba da probamo da se potrudimo što bolje da artikulišemo i da ono, kažemo neke stvari koje mislim da su relevantne van granica ove zemlje. Slažem se. Dobro, hoćemo da završavamo. Ja mislim da smo ovaj put baš odužili. Da, pa tema je takva. Ovo je bila na neki način vanredna emisija zbog toga što je rat krenuo. E sad, ja znam zbog naših nekih međusobnih planova da ćemo sigurno jedno mjesec, možda čak i mjesec i po dana, nećemo snimati emisiju. Svakako ćemo na kanalu objavljivati različite sadržaje da bi ljudima bilo interesantno i da bi bilo nečega što možda vredi pogledati i o čemu vredi razmisliti. Ali eto, možda bih iskoristio priliku da kažem da nećemo sljedeću epizodu ako se ne desi neki nuklearni rat ili nešto što je ozbiljnije, pa je potrebno iskomentarisati koliko je moguće da jedno mjesec i po dana se nećemo pojavljivati u ovom formatu, ali da ćemo objavljivati novog sadržaja na kanalu. Naravno. A pojavit će se umeđu vremenu sljedeće nedelje, ako se ne varam, novi podcast na koji isto ono, pretpostavljam da možemo puno da očekujemo. Milena Repajić i Ivan Anđelković kreću sa kad mi dođemo na vlast, pa biće interesantno za gledanje. To je bito reći da podržavamo ideju da se pojavlja što više emisija koje su na levici. Dakle, jako je bito da se proširi ono krug ljudi koji diskutuje o tome šta su ideje političke i tako dalje, i da pozdravljamo sve, pogotovo drugarice koje će, mislim, dvojica prdonja koji seru. Dakle, naravno da je mnogo bolje da se čuje glas drugarica od svele i svare, tako da, sigurno. Samo napred. Sigurno, samo napred, da. Ništa, vidimo se. Ćao.